cena usluga vezano za turističku organizaciju. Pre nego što počnemo sednicu, da kažem da smo imali javni poziv za finansiranje posebnih programa u oblasti sporta u okviru programske aktivnosti predškolska podrška predškolskom školskom sportu. A 23.1. smo usvojili lokalni akcioni plan zapošljavanja za 2019. godinu. I 31. konstatujem da su jednoglasno usvojeni. Sada prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda, dakle u dnevnom redu je utvrđivanje predloga statuta grada Pirota i razno. Ima nekih predloga drugih, nema, stavljam na glasanje dnevni red u celini, ko je za, konstatujem da je dnevni red usvojen. Prečišćen tekst i naravno model statuta grada koji je dala stalna konferencija gradova i opština. Lokalnog ombudsmana definiše se precizno udruživanje lokalnih samouprava, opština i gradova, kako unutar zemlje, tako i na međunarodnom planu. Imamo novinu koje se tiču nadležnosti grada, imamo novine... Koja je novina koja se tiče? Pa nije više, kao što sam rekao, ne definišu se više poslove nego oblasti. Drugačije je skroz definisano, drugačije je... Ne daju se poslove nego oblasti. Drugačije je sagledano. Novina su usklađivanje sa ostalim zakonima, konačno. Dakle, govorimo o tome da statuti, odnosno sam zakon o lokalnoj samoupravi, jednostavno nije bio usklađen sa raznim zakonima. Mislim, ima tu i bukvalno onakvih izmena, tipa ne vodi se više nevladina organizacija, nego udruženje građana. Ja te izmene nisam teo ni da pomenjem kao važne. Imamo... Terminološki je čistije. Tako, da. Terminološki. Ja ću vam reći moje mišljenje. Koliko se sećam, pisalo je da akte koje u svojoj skupštini lokalna samouprava nadležne republičke institucije mogu da sluše samo na upravnom sudu. Ja mislim da to je sada tako, evo ja imam stari, evo ga stari statut kod mene u rukama, kaže zaštita grada obezbeđuje se na način, čitamo stari, i po postupku utvrđenim zakonom, gradski javni pravobranilac može da pokrene postupak za ocenu ustavnosti ili zakonitosti zakona i drugog opšteg akta Republike Srbije kojim se povređuje pravo na lokalnu samoupravu. Gradski javni pravobranilac ima pravo da podnosi žalbu Ustavnom sudu Srbije ako se pojedinačnim aktom ili radnjom državnog organa ili organa jedinice lokalne samouprave onemogućava vršenje nadležnosti jedinice lokalne samouprave. Moj stav jeste... Slično je, ali onda u zakonu o lokalnoj samoupravi pisalo ovo što ja pričam. Verovatno, ali kako bih vam rekao... Predlog statuta na mišljenje, posle jedno usvajanje gradske skupine. Pod tačkom razno, smo iskoristili prviću da... Imali smo cenovnik od toga kad smo počeli da radimo, koji nije do sada, evo sad je prvi put nalazom naše interne revizije, da bi trebalo da da saglasnost pored upravnog odbora, da da saglasnost i osnivač, odnosno gradsko veće. Tako da evo, na početku godine spremili smo cenovnik koji se nije menjao s prošle godine. Moram da kažem da je prošla 2018. godina cena smeštaja u višokrevetnim sobama bila 700 dinara, s tim da smo hteli da stimulišemo punjenje od ponedeljka do četvrtka gde smo imali 30% popusta, odnosno gde je bila cena 500 dinara. Od 2019. odnosno usvajanjem ovog cenovnika, sva je cena izjednačena, odnosno i u toku radnih dana i za vreme vikenda u više krevetnim sobama je cena 700 dinara, plus obaveze takse, a to je osiguranje 10 dinara i boravišna taksa od 80 dinara za lica koje su van teritorije grada Pirota. Takođe smo dodali i ono što stoji u cenovniku i cena boravka po sobi i po danu u dvokrevetnim sobama u objektu koja je 2000 dinara. Ova fusnota koja kaže cena boravka formirana na osnovu tekućih troškova mora da stoji ovde upravo zbog Evropske komisije, jer mi do 2021. godine moramo da idemo s ovim cenama koje mora da budu maksimalno ispod ekonomske cene.